gospođa Dora je otvorila mnogo izložbi u muzeju, u biblioteci i svuda reda. To nije bilo formalno otvaranje, to su uvek bili studiozni kritički tekstovi za koje su bili autori, posetioci i svi radnici kulturni bili uvek na izuzetno zahvalni. Ja sam doživela jedan radostan susret između Irine Subotić i Dore, kada su se mi dve upoznale i kada je doktor Irina Subotić mi rekla da je jedna od prvih i najstarijih likovnih kritika koju je ona pročitala, bila u stvari prva Dorina i da je to jedna izvanredna kritika koja danas važi. I tada sam videla neku dakle, neizmjernu radostnu Dorinu licu. Tada se otvorila, ona je uvek bila crna, tužna, naravno, ali je umela na svakoj i da se obraduje nečim za sebe. Tu neku radost videla sam i kod nje u kući, mi smo skoro tri nedelje popisivali svaki papirić koji je muzej popisan i u tom nekom našem kontaktu kada je pričala o njenoj Vitici, sasvim slučajno ja sam pomenula kako su se moji roditelji tamo upoznali i to je krenula sad jedna privatna, jako divna priča, tih priča je bilo mnogo. Bilo je i onih, naravno, najviše vezani za Mišu i za Mišino slikarstvo i crtanje i putovanja i pisanje istorije umetnosti Kragujevca i pisanje o savremenim kragujevačkom umetnicima, što je sve iskupljeno uglavnom u ovoj knjizi. Bila je ta potresna priča o tom autoportretu sa zelenom linijom koji se nalazi na naslovnoj strani ove knjige, kada mi je rekla da je upravo on, kada je on umro, imao takvu zelenu liniju od središća. Ono što je još jako lijepo, to je da smo mi prilikom preuzimanja legata nas da je prvo, a kasnije se pridružila koleginica Tanja koja je radila crteže i grafiče, studije, kopije kojih ima preko 330, a slika, ulja ima malo, ali zato ima dosta akvarela, ima manje pastela i vaša, da ima nemoj 200 i nešto, 220, tako da je to oko 550 stvari, mi smo izabrali kutiju za boli, paletu u Mišinu, pritom smo uzeli nešto što je prateći materijal, ali je jako važan, to je jedan deo gračkih crteža, kolaža, akvarela, svega onoga što je on radio za djacima i što je smatrao djaci njemu ostavljali, tako da imamo mali legat iz tuđih stvari, kao i jednu vrednu sliku iz Mitrofana Kosenka, Manastir Žiča, zatim nekoliko grafika Mišinog kolega, među kojima imamo Vladana Micića i još neki za podsvetom, naravno. I vratit ću se na te početke izbora legata, kada je ona prosto sa izvinjenjem rekla da ona želi neke slike da zadrži, da pokloni onima koji su Mišu voleli, koje ona voli i da je to neki njen način da se tim ljudima odruži, zašto sam ja bila apsolutno, zato što smatram da slike što više treba da žive u prostoru i da ako je već postoji to poštovanje, da mnogo znači da ti ljudi isto gaje uspomenu na Doru i na Mišu, da poštuju te slike, da one nešto i dalje znače, da plemenite njihove prostore. Naravno, ja sam sve te slike ipak popisala da se zna jednog dana ako se pravi neka večer, ozbiljna izložba i kad se pravi ta velika monografija koju sanjamo naravno, da će da se te slike snime i nađu u toj zbirci. Ono što je lepo, to je da smo mi napravili jedan balans, da nisu sve te, da kažem, prve te kapitalne slike pripale samo muzeju, nego su pripale i tim ljudima, ali i muzeju. Ljude iz kataloga.